dobrodošli na našu novu prezentaciju Konzuma i Lidla. Konzum je prvi na redu jer ima stvari koje moraju pod hitno ići u škrinju, a i sama dostava se valjda po vrućini vozila, ne znam kako će to uopće izgledati, da si ne dobit ćeš. Evo, danas smo, ovo je samo iz Lidla, ću brzo predstaviti, idem odmah na Konzum. Ovo je iz Lidla, kupili smo Lupilu Premium Pampers Pelin za našeg direktora. Mogu vam reći da su i vlažne maramice jako dobre od te firme. Ja sam se nekad znao te maramice kupovati kad sam išao na biciklijadu, dobre su. Znači, dva paketa smo ovoga kupili. A sad svoje uvaženoj supruzi prepuštam jedan dio koji će ona pregledat. Ja bih lijepo molio, izgleda da je to prošlo, da nije ništa curilo. Ja sam dok moja supruga otvara sladoled, kupili smo 10 podni uzgoj svježih jaja. Moja supruga stalno u nekim videima spominje jaja i stalno su jaja joj na pameti. Pa dragi, kupio... Ne, 12.25. Dobro da nije curilo, to sam te htio. Ne, nije curilo. Dobro. Evo, još jedna jaja. Znate da moja supruga samo... Sladole snjeguljica. Da, sladole snjeguljica. U navijačkom pak... Kupili smo, ne znam kaj bi rekao, u Lidlu, u Ciklenici smo kupili... Ovo je rizik, da li će biti dobre ili neće, ne znam, jer su bile... Supruga tvrdi da su bile gorkaste i hvala nešto, ne znam, ona je bolje zna. Za doručak smo kupili topljeni sir za mazanje. Evo ga, vidjet ćete sve. Kupili smo cekin. Kao poli. Sendvič. Mislim da piše sendvič. Sendvič narezak. Ja sam sebi za dušu kupio i ja... Pa to nije ništa, bože mi kako... Kupio sam si pomfri, malo. Mislim, ko u McDonald'su, ne? Onda ću ga odnijeti u McDonald'za ga ispeku. Ali ja sam kupio nešto za nas dvoje, troje zapravo. Lazanje, jedna kila, čekat ćemo da ove vrućine prođu. Ista vrećica Konzuma, znači ista dostava, u idućoj dostavi imamo sljedeće. Kupio sam jedno tijesto, ovo ima za zapakiranje, ništa nema. Evo Ivane, kupio sam, dva puta smo kupili... dvije kile brašna, oštrog i glatkog. Da, samo da kažem, pelene su bile iz Lidla. Da, iz Lidla, ali budu bile... Ovo je se ostalo iz Konzuma i drugi dio što je u torbi je iz Lidla. Sad ćete sve vidjeti, kupio sam jedno, ja ne znam, nadam se da je dobro to ulje. To je ekstra djevičansko maslinovo ulje. Aljušo, ha! Ako je, budiš počela kihat, znači da si alergična. Nisam na ulje, samo na... Na drvo, kako onda nisi na ulje? Na masline, na pelud masline. A, na pelud masline, dobro. I kupili smo... kupili smo dva... glatka prašna. Dva glatka prašna. E sada... E sada, ajmo mi preći na Lidl. Ili da to pomaknemo. Ljudi, ajmo mi ovo fotkat pa ćemo to mi maknuti da imamo čisto to zadalje. Eto nas, dragi naši, dalje u istom timu. Kao što sam rekao u prvom videu. Ja sad samo dodajem, a moja supruga će pričati što je kupovala, pošto ja ne znam kaj ona kupovala, ja sam se
zabavlja s malim, a sad će moja draga. Tako je. Ja ne znam šta je ovo ljubavi, reci u kup. Kupili smo dva kruha. Dobro. I skalupa koji priče. Ima me dosta. Dobro. Ljubavi, kaj si ovo kupila? Dvije glaveće kristal salate, jedna je upala ti valda unutra. Umorodno. Ono, draga, šta si opet kupila? Tijesto. Kako tijesto? Kako se zove to tijesto? Fuzi. Dobro. Čuj, ti još imaš nešto. Kako se to tijesto zove? I deli pene, rigete, pene. Dobro. E, draga, tu imaš dva. Trikolore. To su trikolori. Špageti trikolori. Sad se okupila ping pong vrste. Češnjak. A češnjak? Mladi češnjak. Aaa, ja sam mislila da su to ping pong loptice. Dobro. Još jedna pakiranja, mislim da bi trebalo biti. Tuko još jedne fuge. Dobro. Draga, kaj je ovo? Kakva je ovo? Vegeta. Aaa, Vegeta. Ma daj, to je ona teta Vegeta. Be. Be, nemoj ti meni be. Ideš. Krastavac. A ja sam mislio da je to... Krastavac salatar. A ja sam mislio da je to nešto drugo. A daj šuti. Ja sam mislio da je to... Pred djetetom. A šta se ovo kupilo? Koga si ovo priklala? I uneće meso za gulaš. 400 grama. Ovo su nas ljudi kupili, ovo je jako dobra stvar. Ja sam ih probao prije par godina, nadam se da se nisu pokvarili. To vam dođe ovako, evo da vam ja to ovdje pokažem, i to možete uzeti recimo 5 komada za mobitel, cvike i tako. Ivane, ajde smiri se. To vam dođe kao vlažne maramice za cvike. E, nešto drago, opet još. Još uneće jedno meso. Dobro. I to da vam sradim za ručak. O, hajde. Kruto love, mislim, ne, cvike. Da, pušaj. Pušaj ti. Pa ti sad malo priči, ja sam pričao oko gume. Nešto ti mi još kupili. Rajčice, šeri rajčice. Maramice i to tako još dva komada. I to se jede? Ne. Pa ne, aj ovo. Istina, ovo se ne jede, ovo je jako fino. Daj šutu, daj. E, trikolore, ali šta se samo malo da vidim, koje, farfale, trikolore, mašice, tako zvane. Ljudi, evo još jedne ping pong loptice, kome treba, javite se. Ivane, dosta je, čekaj malo, maturilac, tako je dva. Tri pušleka ruka, da će učupa da. A dobro, pojište se. Izgleda ovo. Ista maturilac, ali je, ne znam zašto. Malo su nam se zdrobili, tak da ne mislite šta je to. Ej ti mami. E, da. Evo trave ljudi. Daj šuti! Jesti ljudi! Mamica još jedna. Tako. Evo ga ljudi, došli smo do samog kraja naše kupovine danas. A sada ću nema ništa. Nema. Dobro, eto ljudeki, vidjet ćete taj mail, šta smo ovoga i onoga i mi se vidimo u sljedećem videu. Da. Do tada.
pusti. Ej, ti mali. Pusti ga. I to je. Lajki, to je to. Da. Lajkajte nas, šerajte nas i komentirajte nas. Ajde, ajde. Evo, a šef je malo umoran, pa nam kaže da idemo na odmor. Da, da, da. A do tada. Masiraj zubiće.